Pomaže Bog, braćo i sestre. Evo, konačno da se javimo povodom ove situacije oko hapšenja doktorke Jovane Stojković, psihologa Tamare Vradić i ostale tri žene koje su uhapšene zbog jednostavno slobode govore i zbog slobode misli. Znači, klasičan je jedan način da se zastraše, da se zastrašimo, ali definitivno to nije uspelo. Jer pokret kao pokret se ne zasniva na nekom strahu, nego na borbi i na pokušaju oslobođenja. Kada članovi pokreta znaju svoja prava, nema potrebe da se boje ičega, znači, pravni sistem stoji iza svakog čoveka, bilo da je pokretu, bilo da nije. Tako da mi sve radimo u skladu sa zakonom, tako da nema čega da se bojimo. Pobedit ćemo u svakom slučaju. Evo da vam predstavim, sa nama su članovi pokreta, da kažemo sam vrh pokreta Žene za Srbiju. Tu je dakle dr. Vladimir Stojković, tu je Milena Dorić, advokatica pokreta, tu je Igor Perović, Miroslav Vicentijević i Biljana Šarac, naša saborkinja iz okoline Pančeva. Dakle, evo, ajde ovako da krenemo sa Milinom Dorić, koja je advokatica pokreta, i da nam ona kaže sa pravne strane celu ovu situaciju koja se desila vezano za doktor za hapšenje i ukidanje prava na slobodu govora, slobodu misli doktorke Jovane Stojković, Tamare Bradić. Izvoli Milina, reci da vidimo, reci nam da čujemo šta. Poštovanje i dobroveče svima. Eto, hvala što ste me pozvali danas da govorim o ovoj temi. Ovo je tema koja nas je sve ovako zatekla. Evo, ja kao pravnik mogu da kažem da nisam ovako nešto očekivala, iako mi od ove vlasti možemo svašta nešto da očekujemo, ali ovo nisam očekivala, iskreno vam kažem. Zašto nisam? Zato što znam da doktorka Jovana Stojković toliko ispravno radi i ispravno postupa, da zaista nema ni jednog elementa za koji neko može da se uhvati da kaže sad evo to predstavlja neko krivično delo. Što se tiče samog krivičnog dela iz člana 343 krivičnog zakonika Republike Srbije, odnosno to je izazivanje panike i nereda, mislim, to krivično delo uopšte da bi postojalo mora postojati lažna informacija ili lažna tvrdnja za koju dakle, zna lice koje iznosi da je lažna i da takva jedna informacija ili takva jedna tvrdnja da izazove nered i paniku ili da osujeti neke mere državne, da kažem, neke naredbe ili to što država hoće da sprovede. Ovde toga nema. Ovde toga nema, apsolutno nema ni jednog elementa. Međutim, država je ovo, ovako da kažem, odnosno vlast ova, je to iskoristila kako bi pokušala da ućutka doktorku Jovanu Stojković, jer je zaista ona jedina u cijeloj ovoj borbi čestita, ako pogledamo našu političku scenu, svi ovi ostali koji su se dotakli ove teme, da kažemo pre pola godine ili godinu dana, nekako u tome su, sebi ću dozvoliti da taj termin upotrebim, zato što sam ja u politici, ja sam isto, da kažem, političarka, nekako njanjevi su, sve to nekako mlitavo, nije dovoljno, nije dorečeno. Tako da u njoj su videli zapravo jedinog tu čestitog borca koji je nepokolebljiv, koji je nepodmitljiv, nepotkupljiv i koji je prosto rešen da bez kompromisa ide u ovu borbu koja je surova. I kada su to videli da prosto nisu joj uspeli ništa tamo u lekarskoj komori, ne mogu da joj oduzmu licencu, ne mogu da joj urade ama baš ništa jer nema elemenata za bilo šta, onda su rešili da krenu ovako. Dakle, da joj upadnu ujutru pola sedam u cik zore, da joj ispresravljuju porodicu, da je uplaše, ne bi li je tako, odvratili od ovih njenih ciljeva. Tako da, eto, to je jedan politički progon. Ovo se nikada nikome nije desilo u istoriji. Znači, ja sam malo proučavala to i nekako bavila sam se za ove dve nedelje nekom pravnom praksom i zaista ovo se nikada nigde nije desilo. Da vi nekog, odnosno, hapsite, je li tako, i da mu dolazite na kuću, da mu uzimate
sredstva komunikacije zbog prava na slobodu govora. Pazite, to je pravo na slobodu govora. Ja opet ponavljam i uvek ću to istaći. Doktorka nikada nije rekla nekom da se ne vakciniše, nikada nije rekla da neko od nečeg umire. Dakle, samo je povezala činjenice koje postoje na internetu, odnosno koje postoje u medijima inostranim i koje postoje znači, i na našim ovim medijima. Dakle, ljudi su javljali i ljudi su pisali o nekim stvarima koje su se dešavale. I dakle, nije ona rekla to i od toga. Ona je rekla samo da se nešto desilo nakon nečega. Sad, da li je to od toga, da li nije, to treba neko da utvrdi, ali ne može ni da tvrdi da nije od toga. Sad da ne ulazim sad u detalje, ali to je suština. Znači, mi imamo situaciju da su ljudi javno objavljivali svoje postove ove na internetu, odnosno na Facebooku, kako su se vakcinisali. Nakon toga kažu, evo imam temperaturu, završio sam, ne znam, u bolnici. E sad, to laž ako to mi prenesemo. Je li to neko krivično delo? Čemu se tu radi? I onda sam ja imala jedan intervju za Kurir, gde sam to rekla, da pročitala sam to neko uputstvo koje postoji, koje je izdalo da li Batut ili već, mislim da je Batut u pitanju, gde naravno taj video nisu objavili na YouTube-u, jer u tom izveštaju, odnosno u tom uputstvu piše upravo da mogu da se dese neka neželjena dejstva. Dakle, to nije tajna. Ali je strašno ako to kaže doktorka Jovana Stojković, zato što ona svojim kredibilitetom upravo čini ovu temu vrlo ozbiljnom. Znači, kod nje nema šarlatanstva, kod nje nema da ne znam, izlazi u javnost sa nekim, ne znam, izjavama koje su, eto, da kažem, drugi upražnjavali, pa imamo, ne znam, sarine neke, pa ne znam, neke otrove. Znači, oni su svi slobodno bazali po Happy-u, po Pinku, ali kad je doktor Jovana Stojković sa ozbiljnošću u tome pristupila i rekla, ljudi, evo ga članak, naučni članak, nisam ga ja napisala, postoji naučni članak o tome, postoji link o tome, e, onda je to bio problem. Znači, nije problem ako je neko neozbiljen, ali problem je ako je neko ozbiljen u cijeloj toj priči. Tako da to je suština. Suština je da je jedan politički progon i da se pokušava da se doktorka na sve moguće načine skloni. Okay, sa političke scene da je učutkaju. Inače, evo doktorku, moramo da kažemo. Milina, imam jedno pitanje za vas. Kažite mi kako komentarišete činjenicu da je doktorki Jovani Stojković oduzet, tačnije pokretu je oduzeta stranica na Facebooku. Da li je to muž imao pravo po zakonu ili nije imao pravo? Ne, apsolutno nije imao po zakonu prava i mi smo sad tražili to da nam daju, mislim da ne obrazlože, prvo da vrate stranicu i da nam daju odgovor na osnovu čega su to uradili pa da ih tužimo. I oni su to vrlo perfidno uradili. Znači, ugašena stranica, ugašen doktorkin profil i to je to. Mislim, znači, mi politički ne možemo da delamo zato što je tamo nekom palo na pamet da je hapsi zbog nekog dela koje ne postoji. Znači, to nije smelo da se uradi. Ali evo, kao što vidimo, ova vlast može svašta nešto da uradi i mi ćemo morati da se obratimo i sudu međunarodnom povodom ovog pitanja, zato što je ovo zaista kršenje svih prava. Mi imamo i po konvenciji i po ustavu pravo na to da se bavimo politikom. Njima bi najlakše bilo i najdraže, to bi oni najviše voleli da oni kaže evo pokrećemo da ugasimo, ne možete da se bavite, međutim nemaju osnova zašto. Oni nemaju osnova zašto. Dakle, mi niti rušimo nasilno ustavni poredak, niti pozivamo ne znam, nekog mržnju, niti smo agresivni, dakle nemaju osnova, ali su se dosetili toga da uklone stranicu koja je nama bila zaista jedina komunikacija sa ljudima. Imamo i taj YouTube kanal, eto da ne prizivam zlo, da ne diraju taj kanal, ali kako da vam kažem, to su sve kršenje osnovnih prava koje mi imamo. I šta i mi možemo? Mi možemo da se obratimo međunarodnim institucijama, koliko će to biti delotvorno, ne znamo, ali evo sad oni baš ovo rade pred izbore, znači kada treba da budemo najaktivniji. Imam jedno pitanje. Mene je, koliko sam shvatio, znači, doktorka Jovana Stojković i Tamara Bradić su zbog nekih objava na Twitteru, ili tako prevedene, i meni samo nije jasno zašto Twitter nalog nije jednostavno ako je zbog toga, ako to stoji u optužnici nekoj, oduzet, i kakve veze ima, evo, mislim, tebe kao pravnika pitam,
da nam objasniš da li uopšte ima smisla oduzimati stranicu i lični profil doktorka Jovane Stojković i Tamare Bradić ukoliko nije sa tih profila ili te stranice učinjeno, nazovimo to krivično delo, širenja panike, straha, čega li već. Pa nema osnova za to, ali oni su sve ovo iskoristili upravo za to. Nema tu logike. To je ono što ja govorim uvek. Mi smo odavno izašli iz nekih pravnih okvira, iz ustavnih okvira. Sad mi te tražimo tu neku logiku, kako sad ovo moglo, ovo nije, zbog čega su ovo uradili, ovo nisu. Ili... To su sad neka pitanja na koje zaista, evo ja sam pričala sa nekoliko advokata i sa nekoliko pravnika i ljudi su zaista zabezeknuti. Mi ne znamo odgovor na to, kako su oni, nema logike. Znači, ako je Twitter neki problem, što gasiš stranicu, čemu se tu radi? Zašto gasiš njen privatni profil na Facebooku? To su oni sve iskoristili upravo zbog ovog. Oni su svašta nešto podveli pod to. Iako nisu spominjali, tu se skroz u pravu vas dvoje. I naravno svi ljudi koji su doveli sve ovo u pitanje. Dakle, uopšte se nije spominjala stranica. I odjednom se ona briše. Znači, uopšte nije bila predmet ta stranica, nego to je samo dokaz da oni vrlo aljkavo i traljavo sve rade i to je jedna blamaža. To je jedna blamaža ovog pravnog sistema, zato što to je jedna i pravna nesigurnost. Vi sad na kraju krajeva ne znate više ni šta može da vas snađe, nema tu ni obrazloženja, ni razlog. Sad da me pitate, nemam pojma. Ja ne znam šta, ja samo znam šta su oni imali za cilj, a to je da doktor Jovanu Stojković učutkaju, da je sklone sa političke scene, što neće proći, taj film neće gledati, ali to je ovaj razlog. Da, da. Meni je recimo zanimljiva i priča oko toga na koji način i šta se to u stvari, šta je to tužiteljka ta dotična rekla doktor Jovani Stojković i Tamari Bradić, a vezano za ovo kršenje ustavnog prava na slobodu govora, slobodu misli. Znači, šta je ona da. u suštini rekla vama kao advokatici, doktorka Jovane Stojković i pokreta Tamari Bradić i doktorka Jovane Stojković, zbog čega ona njih dve ne smiju da se pojavljuju više nigde? Znači, šta će se desiti ako se pojave? Nama je usmeno rečeno, što se tiče dr. Jovane Stojković, usmeno je rečeno da će ona predložiti da se odredi ta mera zabrane komunikacije sa nekim licima i u stvari prvo nam je rekla da će predložiti sudu da se odredi mera zabrane pristupa na društvenim mrežama. To je ono što smo mi čuli usmeno. Međutim, to nikako napismeno da stigne. Tako da, što se tiče, da, i onda rekla, ukoliko se to bude prekršilo, odredit ćemo težu meru, ukoliko dođe do ponavljanja krivičnog dela, i sad vi ako smo svesni da ne postoji ovde krivično delo, i ako smo svesni da ovde ne postoji izvršeno krivično delo, onda oni svašta nešto mogu da podvedu pod ponavljanje, pošto ovde nema osnova za, nije bilo osnova za hapšenje. I sad šta to znači teža mera? Pa teža mera može biti pritvor od 30 dana. Tako da u tim nekim okolnostima, oni su to samo naravno usmeno rekli, ali sad vam kažem, a da što se tiče Tamare Bradić, Tamari Bradić, ona inače je angažovala jednog advokata čoveka koji, ja sam sa njim pričala kada se to sve desilo i znam da je dobila to rešenje zabrane komunikacije sa svim licima koje su je na listi Facebook prijatelja. E sad, šta bi to značilo? Po članu 198 Zakona o krivičnom postupku, oni bi morali da to rešenje o zabrani komunikacije, evo sad kako piše, ja ću vam pročitati tačno izvorno kako glasi u članu 198 u stavu 3, kaže, rešenje se dostavi licu u odnosu na koje je okrivljenom određena mera. To znači da bi svi njeni Facebook prijatelji trebali da dobiju to rešenje. Sad, ako imamo u vidu da ona nije samo komunicirala sa Facebook prijateljima, nego i sa pratiocima, onda računajte da u Tamarinom slučaju recimo oko 5000 lica treba da dobije to rešenje, pa ako imamo u vidu da ima i Facebook prijatelje u Australiji ili u Kanadi, znači oni svi moraju da dobiju to rešenje. Zato što ova mera, ona, ta mera postoji, dakle zabrana komuniciranja i mislim, jel, prilaženja, ne znam, sad tačno ću vam reći kako se naziva ta mera, zabrana prilaženja, sastanja ili komuniciranja sa određenim licem,
i zabrana posećivanja određenih mesta. Ta mera postoji u krivičnom zakoniku, odnosno u zakoniku, u krivičnom postupku, ali ta mera se pre svega određuje i zbog toga je ona ustanovljena za recimo krivična dela nasilja u porodici, kada treba lice da se do kraja krivičnog postupka skloni od svog lica prema kom je vršio nasilje, ili recimo ukoliko postoji krivično delo, recimo tuče neke, pa da već to lice ne smije više da posećuje ta mesta gde može da se opet desi tuča, recimo stadioni i tako dalje. I onda se ta mera, odnosno to rešenje mora dostaviti svim licima u odnosu na koje je zabrana, u odnosu na koje je određena ta mera. Tako da to je jedan pravni nonsens, mislim, to, kako da vam kažem, to nije prilagodljivo za ovo kvazi krivično delo. Dakle, ovde, ajde da kažem, ovde prvo ne postoji krivično delo iz člana 343, ali sve i da postoji, to nije mera koja se može adekvatno primeniti na ovu situaciju. Eto, to je suština, kao da se ne ponovi krivično delo. Pa kako možda ponavljaš? Šta to znači? Da sad se njoj zabranjuje, evo konkretno Tamari Bradić koji je stiglo rešenje, da se njoj zabranjuje da komunicira sa svojim suprugom, pa suprug je isto bio njoj na listi prijatelja, ili sa svojom sestrom koja je isto na listi Facebook prijatelja. Mislim, to je jedna blamaža koju su oni sebi dozvolili i to nije u skladu sa pravom. Dobro, ti si pominjala neke korake buduće, znači, vezano za ove slučaje, jel? To je za ovaj slučaj oduzimanje svih ovih prava. Reci mi, da li ima još nešto što će pokret ili ti kao, jel, advokat pokreta da uradiš vezano za sve ovo? Nešto što može da se kaže? Jel? Da, zapravo nama je sad cilj da nadalje postavimo pitanje od javnog značaja tužilaštvu, odnosno višem tužilaštvu u posebnom odeljenju za visokotehnološki kriminal, na osnovu čega i zbog čega to isto tužilaštvo nije pokrenulo krivične postupke protiv onih koji su govorili da će nam groblja biti mala, ne znam, da ćemo pući kao zvečka. Znači, imamo zaista mnogo materijala, sad da vam ne pokazujem, i štampala sam, to je onako poprilično. Zatim ona SMS poruka i svega, što bi ovaj nesretnik rekao, obilje dokaza. Da, imamo zaista obilje dokaza koji idu u prilog našoj odbrani. Tako da, to je to. Nema tu, mislim, to ćemo recimo postaviti pitanje, onda ćemo mi faktički tužilaštvo dovesti u jednu mat poziciju, gde neće moći da kažu, mislim, oni će verovatno reći da tu nema krivičnog dela, obeleže krivičnog dela, a onda ćemo da postavimo pitanje, pa kako onda ovde ima obeleže krivičnog dela, gde ovde panika i nered, ako neko smiruje ljude i ako neko deli informacije koje postoje istinite. Kako sad, u rečima i u tvitovima dr. Jovane Stojković i Tamare Bradić postoji krivično delo, izazivanje nerede i panike, a tamo gde je neko pričao kako će nam groblja biti mala, nema obeleže krivičnog dela. Tako da, bit će interesantno obrazloženje, recimo, u tom slučaju. Interesuje me samo još jedna stvar vezano za ovo. Dakle, šta je tačno bilo, ako možeš otprilike ukratko, da ne moraš da citiraš i to, ali šta je tužilaštvo tačno kao krivično delo? Koja tri tvita dr. Jovane Stojković i šta tačno kod Tamare Bradić, koja je objava na Facebooku ili Twitteru, gde? Da, pa ja sad ne mogu da se setim tačno koja su tri tvita bila u pitanju, ali posebno ne znam kod Tamare, zato što ja nisam bila kad se Tamara slušavala, ali sve se svodi na to da prosto, znači, doktorka, mislim, mi smo, naravno, ja sam prisustvovala bila kada je doktorka davala odgovore na pitanja, recimo u tužilaštvu su je pitali jedno pitanje koje onako meni bilo totalno bez veze, ali verovatno da je neko dao naredbu da se to pita, kaže, da li verujete u virus, da li virus postoji, pazite to pitanje, da, i kaže, kako ćemo sad da rešimo ovaj problem, kao sa tom pandemijom i tako dalje. Međutim, doktorka se jako dobro snašla. Što se tiče ovih tvitova, pa ne, mislim, to su tvitovi ništa. Mislim, oni su to verovatno tako nasumiče nešto
našli, onda su Šta sam teo da pitam? Ajde, to. ajde malo da preciziram pitanje. Da li uopšte u ta tri tvita ima pozivanje na, može da se okarakteriše kao neki poziv na neke panične Ne. narodu ili, znači, koliko sam shvatio, Ne. jedno je nešto odgovor na neko, odgovor na neke reči nekog političara i to je više bilo onako kao posprdno, jel? Drugo je Aha, da, sasvim se setila, da. bilo vezano, znači, za neki članak novinski, koliko se sećam, pa je doktorka Jovana Stojković samo tu dala Da, neko svoje slučajno, mišljenje. da, jes, sasvim se setila, jes, dobro si me podsjetio, da. I treći, ne sećam se Jeste, pa šta to je je... bilo. Ne sećam se šta je bio Ne treći. sećam se ni ja treće šta je bilo. Radi se o tome da je ona rekla, struka kaže da se slučajno to desilo, smrt nekog lica nakon vakcinacije i da je struka slučajno smatra da je to slučajno, kao što je slučajno i kad se detetu nakon vakcine desi SIDS. Da. Tako da, mislim, šta je ona rekla? Ona rekla to je od toga, nije ona to rekla. Pa nije niti je rekla da je to toga, koliko sam ja shvatio, niti se neko uplašio zbog toga što je ona napisala. Mislim, Da, nije bilo niti je panike, to, tako a da. pritom govorimo o istinitim, znači jako je važno da govorimo o tačnim informacijama. Da. Znači tačno je da je neko lice, objavilo je samo to lice da se to desilo, odnosno da je primio vakcinu, nakon toga da mu nije baš dobro i onda nakon toga sve zavisi od ishoda, imali smo raznih slučajeva. Tako da E sad, još su jedno tačne pitanje. informacije. Po tom članu zakona o širenju koje je stavljen na teret doktorke Jovane Stojković i Tamari Bradić, šta je potrebno da bi se taj član zakona, Da bi se neko da bi okrivio se neko kao... okrivio kao, jel, optužio? Da. Koji Da su bi uslovi potrebni os... da bi taj član bio, jel, validan. validan, da? Mora biti kumulativno ispunjeno nekoliko elemenata. Znači, da bi postalo biće krivičnog dela, ako fali makar jedan element, to onda nije krivično delo. E, kao prvo, znači, ko pronošenjem, odnosno lažnim nekim vestima ili lažnim tvrdnjama, ali mora lice da zna da su te tvrdnje lažne, mora postojati umišljaj za to, izazove nered i paniku ili osujeti sprovođenje nekih mera. A sad, isto je važno to što znači sprovođenje nekih mera. To znači da ukoliko vi imate obaveznu vakcinaciju, da se ta vakcinacija ne može sprovoditi zbog toga što je neko nešto pričao i neko nešto iznosio što je lažno, izazove paniku, nered ili teže na naruši javni red i mir, pa onda ide kaznica se stav 1 ili kaznica se stav 2. Uglavnom, bitno je da postoji uzročno-posledična veza između njegovog dela, njegovih reči, njegovih iznošenja tih nekih tvrdnji koje su netačne, a ovaj zna da su netačne, znači neko namerno hoće da iznosi nešto što nije tačno, namerno hoće da izazove nervi paniku i ta nervi panika se desi zbog toga što je govorio. Iznosi. Pazite, to je jedno krivično delo koje je vrlo teško počiniti, pre svega, da se ne lažemo. Znači, kao prvo, jako ga je teško učiniti, a kao drugo, jako ga je teško dokazati. Znači, kako ćemo mi sada opredelimo, ako postoji nered i panika, kako ćemo mi da utvrdimo da su ta lica baš doživjela neku paniku ili da se desio neki nered zato što je neko nešto pronosio. Pritom, opet ponavljam, mora ta vest, ta tvrdnja da bude netačna, lažna i da to lice koje iznosi to radi sa umišljajem. Znači, vrlo je precizan i jasan zakon povodom tog pitanja. I to je zapravo jedno, ja kad sam videla i čula o čemu se radi, meni je kao pravniku bilo onako nekako, mislim, kako da vam kažem, ja se nikad ne bih blamirala s tim da da sam u toj poziciji u kojoj su oni, da ja nekog procesuiram zbog toga, zato što kao prvo to delo je teško, opet ponavljam, učiniti, a kao drugo teško ga i dokazati. Tako da tu nema elemenata, znači ni Tamara Bradić, ni doktor Jovana Stojković nisu to počinile, to je jedan kroz jedan. Samo je pitanje koliko će nam trebati jel, vremena da prođe da mi dobijemo presudu pravosnažnu gde će pisati crno na belo to što vam ja sad govorim. Pošto znamo kakav je naš pravni sistem i kako se traljavo radi, to će biti vrlo ovako
neće to biti verovatno na brzinu sve, jel, kao što bi mi voleli i želeli, ali ovaj, činjenica je to što vam govorim. Dakle, tu nema krivičnog dela. Ali nisu našli, oni nisu mogli nju kako i zašto, na osnovu čega i na koji način da je sklone, odnosno da je učutkaju. Međutim, neće ovo nju učutkati, vi svi znate koliko ona hrabra i koliko je ona istrajna u cijeloj ovoj priči, tako da, eto. Da, meni evo samo da jednu digresiju, zanimljivo kako je recimo Tamari Bradicu poslali to rešenje dok recimo doktor Jovani Stojković nisu poslali rešenje i odugovlače veoma sa tim sa slanjem tog rešenja. Da. Pa vrlo je verovatno da oni znaju da je to protivno svim pravilima i svim zakonima i vrlo im je jasno da ukoliko bi takvo jedno rešenje doneli da bi to verovatno izazvalo neku reakciju kod ljudi. Jer nemoj da se lažemo, onaj dan kada je ona bila u tužilaštvu, narod se okupio, došao ispred Palate pravde. Želim javno da se zahvalim svima koji su došli, zato što je to prosto pokazatelj koliko je narod spreman da brani i da dođe na lice mesta kad se takve stvari desi. I to nam je mnogo pomoglo. Znači, Bog nam je pomogao, narod i zaista Jovanin jedan, vrlo, vrlo dobar iskaz koji je dala. Ona je vrlo smireno bila je vrlo hrabra, vrlo smirena. Prosto da čovek gleda i da uči kako se u takvim situacijama teškim pliva i kako se izlazi kao heroj. Eto, samo to. Okay. Jako sam ponosna zaista što sam njen advokat i što sam u cijeloj ovoj priči. Mislim da Srbija nije imala takvu hrabrost i takvu ženu. Tako krhka, a opet toliko jaka i toliko snažna. I mislim da mi moramo to da čuvamo, da je to naša obaveza, da mi pomognemo, da mi nju podržimo svako iz svog aspekta. Zato što je to naša i moralna dužnost i naša obaveza. I ne samo ja nju, nego sloboda govora se tiče svih nas i dužni smo da, jeste, podržavamo slobodu da. Govora. I Tamaru Bradić i dakle sve, apsolutno da. To je jedan politički progon, zabrana da ona priča, kršenje prava na slobodu govora, dakle ovo nije zapamćeno u istoriji. Ovo nije postalo nikad. Dobro, hvala Milina. Ajmo sad da pitamo doktora Vladimira Stojkovića. Hvala vam. Da li se čujemo? Čujemo se, dobro. Uveče. Pozdrav, Vladimire. Evo, ti si bio na licu mesta kad se to hapšenje događalo i tebe su takođe priveli za šta beše sprečavanje službenog lica uhapšenja. Da, službene dužnosti. Ometanje službenog lica dužnosti. E pa sad, ajde, ako možeš malo u nekim kraćim crtanama da nam objasniš šta se to tačno desilo tamo taj dan, to jutro tačnije. Znači još ni pehlovi nisu zakukurikali, ovi su već bili na vratima. Pa da, poranili su. Ažurni su bili. Pa ja sam to pričao u nekoj emisiji, kod Marija tamo i više puta sam to pričao, i ajde u kratkim crtama i samo ponovit ću. U 6.15 je bilo to njihovo ažurno delovanje po nalogu Višeg javnog tužilaštva, odnosno sudinice Darinke Štipanović, koji je napisan u prethodnom veču u 10 sati. Što znači da su oni već prvo jutro osvanuli na našem radu. Prvo onako šok koji je bio, da mi nismo očekivali, mislim, sad do pok upasti u 6.15 sa nalogom za pretres stana i navodno krivičnog dela izazivanja straha i panike. Sreće u nesreći da sam se ja tu stašao dobro i da sam to stigao, što oni nisu očekivali i što ceo postupak taj je doveo do ove medijske slike koje je sada. Jer da su nas davili u mraku, kako ja kažem, figurativno, ništa od toga ne bi bilo, kako je bilo predviđeno. Prosto to nisu očekivali i onda su nastale komplikacije, onda je to videlo negde oko 7 miliona ljudi, onda je video ceo region, onda je videlo dosta ljudi naših u Evropi, pa su videli stranci, pa se digla panika ozbiljna i to je jedan jedini razlog po koga je Jovana puštena. Jovani je određeno prvo bilo policijsko zadržavanje od 48 sati,
da bi se oni na kraju predomislili, izveli odmah tužioca i pustili da se brani sa slobode nakon davanja iskaza. Ono što su nama službenici SBPOK tada rekli, da se očekuje pritvor od 30 dana. To je ono što su oni planirali. Krenulo je po zlu, što je medijski predaleko otišlo i što se narod skupio, videli ste i sami ispred predsedništva koliko je ljudi bilo. Mi smo imali plan da se ne povlačimo uopšte, da idemo pred gradski sud, ili već da bi Jovana bila u tom pritvoru i naravno da bi to eskaliralo i da bi bilo mnogo više ljudi na ulici. Pitanje je kako bi se to završilo sve. Mi smo bili spremni na sve u tom trenutku. Kažem, u tom trenutku, ali i u ovom trenutku smo spremni na sve. Pravda i pravo u Srbiji više ne stanuju. Pravda i pravo su u kabinetu jednog čoveka koji se zove Aleksandar Vučić. On je sve, on je sudija i čelat i sve. Prema tome, ja ne verujem pravni sistem, ovaj ovakav kakav je. Milina kao advokat, ona mora da se bori, naravno, da se brani. Ja ovo vidim samo kao politički progon. S jedne strane, koliko god smo ogorčeni na ovo što nam se desilo, kao porodici i kao pokret, ili naš potpredsednik pokret, hapšen sa Jovanom, s druge strane nas raduje jer smo se negde etablirali na političkoj sceni kao neka prava opozicija, kao neki ljudi koji zaista su ušli visoko u neke političke vode, gde pre nismo bili. Jer se ne šalje SBPOK, ne šalju se da se hapse tamo neki nebitni političari, ne znam, neki koji pričaju neke gluposti i ostalo. Milina je lepo rekla, ja sam i ovih dana i negde osvetlio te ljude koji su se pojavljivali po Happy televiziji i po televizijama sa nacionalnom frekvencom, gde su pričali o sarinima, ricinima, o prženju iz vazduha i ostalim stvarima. Oni nisu odgovarali, oni nisu nikad pozvani kod tužioca, oni nisu bili hapšeni. Hapšena je Jovana Stojković, koja je citirala naučne radove i pokazivala svoj politički stav. Ovde u suštini nije problem to što je ona pričala 6 godina. Ovde je problem njen politički stav i negde delovanje našeg pokreta, odnosno Jovana i pokreta na političkom miljeu u Srbiji. Da se vratim na ono, mi jesmo sada spremni na sve. Shodno ovoj odluci vidjet ćemo kako ćemo se ponašati. Jovana nije osoba koja će ćutati. To što god oni donesu, mi ćemo naći rešenje da se Jovana čuje. I ona će se čuti još jače. Tako da vidjet ćemo da li će oni doneti, da li neće. Da li će, apsolutno nas to ne zanima. Drugo, pokret nije Jovana. Evo sad je nas, tu su dva potpredsednika, zamjenik predsednika pokreta. Tu smo svi mi. Dakle, nas ima, imamo preko 30 odbora po Srbiji. Imamo gde da delamo, imamo neku infrastrukturu, imamo ljude koji će da deluju. Utorak u 14 časova smo na konferenciji za štampu ispred Palate pravde, gde ćemo pričati o tom slučaju, pa će nas čuti jako. Biće nas, koliko će nas biti, ali će nas lepo čuti. Dakle, pravo i pravda ne stanuje više u Srbiji. To je ono što ja mogu da kažem, a mi ćemo se shodno tome boriti u skladu sa zakonima i Ustavom Republike Srbije za naša prava. Htio bih te pitati, negde sam ja, pošto sam u kontaktu sa svima vama i sa Jovanom lično, čuo da je mlađi sin to dosta teško podneo, pa mi reci samo, jer sad sve u redu, da li je to prevaziđena neki stres i to, ili... Ili ostaju neke, ajde da kažemo, posledice. Da, dobro, dete od 8 godine je čulo i vidjelo sve šta se događalo, doživjela je na način kako je doživjela, nije dobro bilo u tom trenutku i to je ono što smo, sad je to sve okej, to je ono što sam ja i napisao i izjavio da ovo shvatamo veoma tačno, da preko ovih stvari nećemo preći i da ćemo, da nećemo zaboraviti, da ćemo saznati ko lično stoji. Već manje više i znamo, ali ajde govorit ćemo javnosti u neko sporije vreme. Prati moj Twitter nalog, znao o čemu pričam, ali znamo manje više koja ekipa ljudi stoji iza ovoga. Pa dobro, pratit ćemo. Čera ćemo se, jel? Pitanje još jedno za tebe. Kakvi su neki planovi u kratkoročnom i srednjoročnom, dugoročnom vremenskom periodu pokreta? Da li će se izlaziti na izbori, da li neće, pošto evo izbori samo što nisu praktično, još se o njima ne govori nešto, ali tu su negde.
Naravno, izbori su, ono manje više što svi očekujemo, izbori krajem godine na svim nivoima, i na republički izbori, lokalni izbori, verovatno i predsedničke izbore. Popet će izaći na izbore kao što smo izlazili na prethodne. Ono što za sad se zna da smo mi sklopili koaliciju sa Pokretom ujedinjenje, Zdrava Srbija, Alternativa, i mi smo četvrti u toj koaliciji, da će biti tu još preko 20-ak lokalnih pokreta grupe građana. Tako da to već respektabilno deluje i mi negde smo mišljenja da će to sad jako dobro gledati na prospekciju izborima. Imaćemo i predsjednika kandidata i u preko 30 gradova ćemo izaći na lokalne izbore. To je neki plan pokreta ovako dugoročni koji će se odigrati krajem godine. Naše političko delovanje u ovom trenutku mi ćemo objaviti, to već negde će se videti neki okvir na konferenciji za štampu utorak u 2 sata ispred Palate Pravde. To ćemo negde već će se znati kako ćemo mi delovati, vidjet će se. Drugo, pravno ćemo se boriti preko našeg advokata Pokreta Milena Dvorića da isteramo na čistac sve ove nepravde pravne koje su i uopšte ljudske koje su se nam dogodile. Pravno ćemo ići do kraja, pa i ići do međunarodnih institucija. Već smo se obratili nevladinim organizacijama, međunarodnim institucijama i ličnostima uticajnim, i tu se već dešava nešto što se dešava. Ono što mi očekujemo, što ide u pravom smeru, to što kažem, pritisak na novu vlast i već tako. Tako da to je neko delovanje našeg pokreta. Ono što smo radili do sad, radit ćemo još jače. Nećemo se povući, da li su oni hteli da nas uplaše ovim, da nas zastraše, da nas klone sa političke scene, ne znam, verovatno da jednim velikim delom nisu to uradili. Ono što je interesantno je napad ljudi sa jedne i sa druge strane političke scene. Isto ovih dana mogli da vidite napade sa, kažem, Vučićeve političke scene, ali Rolex Patriota, i imali smo napad Đilasove ekipe, odnosno portparola Đilasove stranke sa ove druge strane. Tako da je to neka naša pozicija u kojoj se nalazimo sada, da to onako, mislim, negde smo se etablirali kao neka treća opcija, pa ćemo videti sa našim koalicijalnim partnerima da to materializujemo ulaskom u parlament sa nekim počajnim procesom. Bilo tu je neki pretnji pre koji dan, to mi je baš onako zapalo za oko. Kako to tužilaštvo recimo nije reagovalo, policija, kogod već treba, ko je nadležan, pa me interesuje samo reći dve čisto o tome šta se tu dešava, da li se da li znaš nešto, možda se pokrenuo neki postupak ili da se učinilo ka tome, jer to su otvorene pretnje bile, to smo svi mogli da vidimo i čujemo, tu ne treba neka pravna edukovanost da bi se shvatilo da je to otvorena pretnja smrću, bukvalno. Da, nisam obavešten da li je tužilaštvo pokrenulo neki postupak. Vidjet ćemo u narednim danima, ono što očekujem da nema ništa od toga, naravno, zato što smo u prošlosti videli da su i ovani pretili čupanjem grkljana i silovanjem, razapinjenjem, čime god ne. Mi smo to sve uredno podnosili u tužilaštvu za visokotehnološki kriminal i našim sudovima, kada je čovek objavio sliku sa Jovanim likom, imenom, kako ja ću ljubiti. Mi smo to prijavili, išli smo u 29. gradski sud Beograd, isto se ništa nije dogodilo. Tako da preko nekih 10 prijava i više mi smo podneli našim sudovima i istražnim organima, MUP-u Republike Srbije. Nikad nismo dobili zadovoljavajući odgovor. E sad, odnosno niko nije procesuiran od njih, to je zadovoljavajući odgovor. E sad, ono što logično, šta sad ovde mi da radimo u toj situaciji? A znate kako, kad odete jednom, dva put, tri, pet, deset, preko 10 puta da se žalite nekome, vi ćete u jednom trenutku morati pravdu da uzmete u svoje ruke. To ja sad to javno kažem. Pa znate, ako se vi osetite ugroženo i ako vam prete raznorazne dale, i ako je to mama za sve psihijatrijske slučajeve da krenu na nas, pošto su ovi prethodni bili svi amnestirani svoje odgovornosti,
mi ćemo morati da se branimo kako znamo i umemo. A to ne podrazumeva odbranu kroz pravni sistem Republike Srbije, jer tu nismo dobili zadovoljavajuće. Tako da usijaju svoje kuse, mere prevencije smo preduzeli već, tako da ćemo se braniti, ćerat ćemo se, što bih rekao. Reci mi, Jovana, kako podnosi sve ovo lično? Da li je, kako pričaju sad, evo vidim, pišu neki, a botovi, slobno mogu reći botovi, jer su okarakterisani već odavno kao tako. Sa raznih strana, da se Jovana sad uplašila, da se povukla, da se prodala, da ne znam, priče one klasične, prodala se, uzela pare i tako dalje, tako dalje. Sebi namestila hapšenje. Da, ne, sebi namestila hapšenje, to mi je bilo onako vrh. Pošto je da SBPOK je ono... SBPOK za 20 evra radi i da hapsi ljude, tako... po kućama. Da, već je. Nego, reci mi, pa dobro, kako je s njom, šta je sada? Poželim svima njima SBPOK na vratim. Da, ja isto takođe, pa tako, malo... Tako isto, neka njima SBPOK dođe na vrata, kao što je došao nama pred maloletnom decom, pa neka mi namešta i tako. Pa sad, evo, ajde, pošto se ovo snima i sad ide na mreže, ja ne mogu baš... Dobro, ono što možeš da kažeš. Da kažem ono što Jovana govori. A vi, poznavajući Jovanin rečnik, znate prilike šta je to. Pominje se u tome, pominje se to svašta. Otkrij nam bar malo. Ovo je sve samo neuplašeno. Dobro. Ovo je sve samo neuplašeno. Znači, nema povlačenja, nema predaje. Da, moramo da je smanjimo samo u niži stepen, da se pustimo. Da se ne zaleti, jel? Ne bude previću se. Dobro. To može biti samo nezgodno. Ali dobro, tako da, naravno, Jovana se ne plaši. Jovana može, jako besna zbog svega ovoga što se dogodilo. I čućore Jovanu, jako dobro, nek se ne brinu. Jovana se ne prodaje i Jovana se ne plaši. Prema tome čućore jako dobro. Okej, znači da je čekamo, da je očekujemo uskoro, jel? Pa naravno. Dobro. Naravno, ne može na dugo izdrži. Ne može izdrži dugo. Dobro, hvala Vlado. Ajmo da pitamo i ostale šta misle. Hvala ti, možda se provučeš neko pitanje. Miroslav, ovo si tu, ne vidim te samo, sekunda te vidim. Tu sam. E, tu si, e. Ja sam tu. Pozdrav Miroslave. Molim te samo da se predstaviš imenom, prezimenom i funkcijom u stranci, pa ćemo te pitati. Vičentijević, Miroslav, potpredsjednik pokreta i tog pravog pokreta, jedinog pokreta za istinu i pravdu, što ja volim da kažem. Okej, hvala, reci mi, pošto si ti doktor za marketing i za te medijske stvari, reci mi, evo, pratili smo neke napade te što se tiče raznih medijskih kuća, pa i po ovim društvenim mrežama i ostalo. Reci mi, šta bi ti, kako bi ti to nama prepričao? Da li su to orkestrirane napade? Da li je to slučajno baš tako se zadesilo da svi isto pljuni? Pre ovo hapšenje čak bilo nekih napada. Pa mislim... Ja mogu ono da se nadovežem na priču Milininu, kad je ona rekla ja nisam očekivala hapšenje. Ja sam očekivao medijski linč, ali zaista jedan medijski linč pokreta, što si obistinilo, iz jednog zaista prostog razloga. Vi u našoj zemlji imate jedan vrh, što ja kažem, vrh planine, vrh brega, gde vlada jedno medijsko jednoumlje. I to medijsko jednoumlje je podeljeno na Kurtu i na Murtu. E sad, s vremena na vreme, ta Kurta je ili na vrhu, a Murta je malo ispod, i onda se oni vremeno menjaju i u tom njihovim kombinacijama trange-frange, kad kažem trange-frange, znači mislim na pljačkanje ove države, pojavi se neko, kao što je doktorka Jovana Stojković, koja unosi pravdu, koja iznosi istinu, koja donosi svetlost i ruši njihove kombinacije. Prvo što je smeta, sad možete zamisliti tu silinu, Jovanine pravde i Jovanine istine koja ne može da pokrije ni jedna propaganda, mogu samo kažem ta nacistička, fašistička propaganda sa vrha, da njima smeta Twitter nalog. Znači, u svu mašineriju koju imaju, znači u sve nacionalne frekvencije,
uz predsednika, nesrećnog predsednika, evo jedan podatak, u martu se samo 29 puta pojavljivao na televiziji od 31 dana. Sad možete zamislite koliko... Ja mislim da je samo predsednik možda Severne Koreje uspeo više puta da se pojavi na televiziji. Ali verujem ne. I vi imate znači, takvu propagandu, imamo predsednika koji ne silazi sa TV-a i svima njima smeta Jovana koja ne može da dođe do nacionalne frekvencije. Znači, verujte, znači, ne može da dođe do nacionalne frekvencije, a ljudi to, mogu da vam kažem slobodno, primećuju. I to njima počinje da smeta. I jedino, znači, gde smo se mi videli, gde smo se mi čuli, gde smo vršili širenje pravde i istine, to su bile društvene mreže. Njima ništa drugo nije preostalo nego da udare tamo, da nas saseku u korenu, mislim u medijskom korenu, da budemo medijski nevidljivi, jer ako ste medijski nevidljivi, vi ne postojite na političkoj sceni. Oni su pokušali sad malo da nas ometu u tom njihovom zakačenju, ali ovo, mislim da je što je vlada isto rekao, ovo je izazvala samo kontraefekat, nas je više ujedinilo i može to da nam donese, što kažem, još neki veći vetar u krila, jer se vidi da smo na pravoj strani, na strani istine, koja će kad tad morati da pobedi. Reci mi, zanimljivo... Studio. meni je zanimljivo, recimo, da nije samo sa te strane Vučićeve ovaj, ti napadi, nego i sa ove druge strane, koja je pozicija. Ne, pa to ste rekao, imate Kurt i Murt. Kurta Murta je u dilu, da, oni su u dilu. I sad kako kome odgovara? Vi imate NDH 1 kao takozvanu opozicionu televiziju, pa sve samo ne opozicijona televizija. I u suštini imate opoziciju koja kontroliše vlast. Znači, ovladajuća stranka, znači SNS, kontroliše svu opoziciju. Zašto? Jer su svi potkupljivi i svi imaju afere. Jedino ko nije potkupljiv, ko nema nijednu aferu iza sebe, to je dr. Jovana Stojković. Prosto jedno sam. Ona njima ruši koncept i onda doktorka mora da se uništi medijski. Ja sam zaista to očekivao. Nama prestoji jedna teška medijska borba. Imaće jedan predlog, što bi se rekao kasnije za doktorku Jovanu. Naše medijsko delovanje mogla bi da bude alternativa, a ta alternativa bi bila jedna gerila. Znači jedna medijska gerila. Ako su nam oduzeli društvene mreže, to je s njoj. Da li ste primetili samo koliko je efekata izazvalo jedan grafit u gradskom prevozu. Da li ste videli koliko je šerovan taj podatak, nemojte se vakcinisati ili vakcine su štetne. Zašto da ne? Mi ćemo onda krenuti sa nekom gerilom, medijskom gerilom. Ta gerila vrlo lako može da pređe jedan ozbiljan medijski rat koji mislim da mi dobijemo ili na našoj strani istina. Kaže vlada, ako su oni služene nedozvoljenim sredstvima, pa ako su nama ruke vezane, pa iskoristit ćemo i mi neka nedozvoljena medicinska sredstva, naravno. Da, jasno. Ovaj, reci mi, ajde da objasnimo gledalcima koliko je važno u stvari biti medijski prisutan. Šta to znači generalno? Ili to odsustvo medijsko ili na društvenim mrežama, koliko je to važno za rad, pa ne samo pokreta, nego preduzeća nekog, mislim, ne samo političke, nego bilo kog preduzeća, manjeg, većeg, nije bitno. Koliko je to važno za reklama? Za nas je od presudnog značaja, zato jer nemamo pristup nacionalnim frekvencijama. Ako hoćemo da ciljamo, da kažem, posmatranu ciljnu grupu, najviše koriste i omladina, i kada kažemo o punoletnim, pošto kao ciljna grupa do 18 godina, pa do 45-50 godina, ljudi koji koriste internet. Znači, pre 20 godina nije bilo toliko zamisljivo da će internet i društvene mreže imati ovakvu ulogu u političkom marketingu. Međutim, kako je tehnologija napredovala i dostupnost i brzina interneta u svakom delu, onda počinje ta vidljivost da bude veoma opasna po vladajuću partiju. Ovo oduzimanje stranice jeste udar, ali mi ćemo se boriti protiv Milina, znači pravno da izdejstvuje, a umeđu vremenu mi moramo da smislimo način kako ponovo medijski, ako je Jovani i Tamari zabranjeno, a Bože moj, ima nas još ovde u pokretu političkom koji će se boriti i zastupati, što kažem, pravdu istinu.
E sad, simpatizerima, članovima pokreta i ostalim, znači ljudima koji će podržati ovu priču, koji podržavaju, reci mi, da li bi mogao nešto da im poručiš na koji način da dopru do šireg javnog mnjenja, jel, pošto je nama sad uskraćeno? Meni se sviđa osnovni pristup koji je doktorka imala, a to je taj pristup korišćenje naučnih članaka. Znači, nije rekla priča, ona rekla kazala, čula sam, videla sam, jednostavno naš zadatak je prvo da dolazimo do naučnih dokumenta, do medicinskih naučnih dokumenta koji su validni i te dokumente da širimo. Sa takvom podlogom nas ne mogu nikako da ućutkaju. To je po meni ono glavno. I znači, pored ove medijske gerile koju predlažem, tu su po meni performansi koji će biti veoma, mogu kažem ovako, jedno lepo iznenađenje za vladajuću klasu. Okej, hvala ti. Jedva čekamo da Dalje vidimo to neće sve. da... Jedva čekamo da sve to vidimo, pa da. Baš me zanima, meni je baš Gospođa to simpatično. Abramović je da bude malo dete za naš performans, verujte mi. Znači, učiće od nas. Dobre, dobro, sviđa mi se. Hoću da nešto da... Budući da je glavna stranica pokreta ugašena, gde pratioci mogu da prate dešavanja? Postoji, jel tako, sekundarna? Pa postoji alternativa, naravno. Vlada je rekao da postoji, što kažem, opštinski odbori. Svaki opštinski odbor u većim gradovima ima svoju stranicu, pa kao i mi svi simpatizeri koje delit ćemo priče, tako će se šerovati. Glavna stranica ne postoji, ali tu su, što kažem, pomoći stranice i Subotica i Kragujevac i Čačak i Niš, Šabac, Pančevo. Tako da, mislim da ta vidljivost... Znate što je zanimljivo? Kad neko kaže i čuje, kaže, oni su zabranjeni. Oni su zabranjeni. Tu će se stvoriti neka intriga, onako i neizvesno. Pa vidimo zašto su zabranjeni, šta to oni pričaju, zašto su zabranjeni. To možda nama samo da donese neki dobitak. Bar ja tako gledam. Dobro, hvala. Hvala. Zahvaljujem. Ako imaš još nešto da kažeš, slobodno, evo. Hvala. Ja volim čuti, Slobodno mišljenja. da, volim čuti zanimljive stvari, ljudi koji znaju šta govore, tako da. Ma dobro, ja kažem, rekao sam medijsko jednoumlje, sami vidite kako nam je medijska šema. Ako pogledamo onu piramidu Maslowljevih potreba, ono što se propagira na TV kanalima sa nacionalnom frekvencijom, to je bukvalno onaj prvi stepenik gde samo da se zadovolje potrebe za hranom, za snom, ali na ovom trećem stepeniku je i prijateljstvo i ljubav i spoznaja. Oni su nas tu sasekli, mi smo stigli do trećeg, ali želimo da dođemo do tog petog, a ja obećavam da ćemo mi doći do petog stepenika. Okej, Biće hvala. nam teško. Imamo za isti problem. Po poslednjem popisu 14% stanovništva Srbije nije završilo osnovnu školu, a 13% nije završilo srednju školu. Ako to posmatram, faktički 1/3 naše države je nepismena. E, Da. to je mislim problem. Jer sa tom nepismenošću dolazi i ta medijska nepismenost, gde ne može da se, da, što ja kažem, da se dođe dopre do ljudi. Prvenstveno mislim da ti ljudi manje koriste društvene mreže, već televiziju i radio, i onda bukvalno veruju sve ono što im se servira iz jednog centra. Mislim da nama tu prestoji najveća borba. Hvala Miroslave. Hvala Miroslave. Hvala vama. Ajmo na Igora. Pozdrav Igore. Pozdrav, pozdrav svima. Igore, molim te samo da se predstaviš pa da postavimo pitanje. Hoću svakako, dobro večer vama, hvala na pozivu. Moje ime je Igor Perović i potpredsednik sam pokreta, kao što Miroslav kaže, jedinog pravog i jedinog koji se bori za slobodu ove naše države koja okupira nas sa raznih strana. Ajde da te pitam, pošto i ti Miroslav ste rekli da je ovo jedini pravi pokret. Zašto je ovo jedini pravi pokret? Pa na prvom mestu, moje lično mišljenje da je ovo jedini pravi pokret, zato što je okupio, ajde da kažem, razne profile ljudi, neke sa nekom mukom koji su prišli doktorki Jovani prilikom njenog delovanja, kako pri samom radu ovih centara za socijalni rad, tako i prilikom obavezne vakcinacije, kad su u pitanju naši najmlađi. Znači, ljudi koji su mukom pristupili, ljudi koji su pristupili iz afiniteta,
prema sve ono što je ona radila u poslednjih 6 godina. Kod nas ne postoji način finansiranja, ne postoji ništa nego dobra volja i sav trud i energija koju svi mi, ajde kažem, na dnevnom nivou ulažemo mimo naših redovnih poslova kojim se inače izdržavamo. Tako da mislim da smo jedini pravi pokret iz tog razloga i takođe naš program koji se bazira na nacionalnom interesu naše države i sve ono što smo radili i radimo jeste i ima za cilj da svi zajedno bolje živimo i da se rešimo okupatora i ovog diktatora koji nas, pa slobodno mogu da kažem, tlači evo poslednjih 8 godina direktno, a boga mi ne znam koliko godina indirektno, pošto su oni na vlasti, ja mislim, zadnjih 30 godina svi zajedno samo menjaju uloge. Tako da mislim da je to deo razloga što mislim da smo jedini pravi. A kad pogledamo ove ostale, da kažem, kvazi opozicije kao što je Vlade Miroslav, kao što smo pomenuli, jasno se može vidjeti da su to opozicije na klik, odnosno da rade za interese vladajućeg režima, pojavljuju se sporadično i po potrebi. Mislim da je već svima jasno da Pokret Živi za Srbiju je, ajde da kažem, u ovom trenutku jedina opoziciona stranka koja nije se kompromitovala do sada. Ne mogu ja sam jednu rečenicu da se nadovežem. Jedina stranka koja se naukom bavi da bi došla do istine, a ne naukom. To, Miroslav, je to svakako, to si već napomenuo, sve što mi radimo je dokumentovano naučnim radovima, nezavisnim, kako iz inostranstva, tako i iz Srbije. Okay. Sve što smo iznosili, bilo da je pitanje o medicini, bilo da je pitanje o ekonomiji, o poljoprivredi, su ne samo naša mišljenja, nego iza toga stoje ozbiljne analize i ozbiljne činjenice koje idu u prilog svemu onome što mi govorimo i sve ono što radimo. Reci mi, Miroslave, tvoje neko viđenje, pošto pokrili smo i taj pravni deo i politički i, da kažem, medijski, jel, Miroslav je u medijskom tom delu, oko ovog hapšenja. Znači, ovog... znači pitaš mene? Da, Igore, tebe pitam. Čuo se Miroslav, pa. Izvinjavam se, moguće da je pobeže. Reci mi, Igore, kako ti vidiš celo, da li ima nešto što bi ti dodao na sve ovo vezano za hapšenje doktorke Jovane Stojković, Tamare Bradić, ove tri žene. Moram samo još nešto da dodam pre nego što govoriš. Zanimljivo je kako je 5 žena uhapšeno. Znači, strašne žene u ovoj našoj državi izazivaju paniku i haos. I neverovatno je kako nijedno muško ovde izgleda više nema da uplaši ljudi. To si upravo, očigledno smo izgubili onaj epitet tradicionalnog patrijarhalnog društva. Definitivno se boje više žena nego nas. Šalim se, ne mislim da je to razlog, mislim da razlog za hapšenje žene je daleko podlije i perfidnije, to je one su majke, one su stubovi porodice, samim tim ovaj vid represije koji su sproveli daleko više ima efekta kada to direktno targetirate na stubove naših porodica. Tako da mislim da tu leži s jedne strane razlog hapšenja žena, s druge strane Jovana kao Jovana je harizmatična, hrabra i već 6 godina vodi rat sa svima njima i nju su targetirali ciljano, tako da mene to ne iznenađuje. A što se tiče samog hapšenja, da, prošli smo i kroz ovaj pravni deo, da kažemo, prošli smo i kroz medijski, dobili smo i neke informacije od vlade, kako se to izgleda uživo, mogli smo i da vidimo, ali što se mene lično tiče, na prvom mestu, ceo taj dan je bio stresan. Naime, od samog poziva koji sam dobio negde oko 7 ujutru, nešto malo pre 7 ujutru, ja sam bio u šoku. Ali moram da se nadođem i na Maglinu i na Miroslava. Ja se ne slažem da nismo mogli očekujemo ovakav vid represije. Naime, ako se vratimo malo par dana pred hapšenje, svi mediji su brojili o tome kako će država da se obračuna sa antivakserima i da će uslediti neki vid represije. Osnovu svi imali prilike da vidimo i ja negde lično i znam vlada kad smo pričali ispred Palate pravde, moj lični stav jeste bio da mi ovakav vid represije, odnosno ovakav vid progona treba da očekujemo. On je usledio daleko brže nego što sam barem ja lično mislio, ali mene nije iznenadio. Sad,
kao što sam rekao, ceo taj dan je bio stresan na prvom mestu za porodicu Stojković, takođe i za porodicu Bradić, to bez, bez daljnjega, ali moram da kažem da je bio stresan i za sve nas, budući da, da smo bili tu, pružili podršku, bili, bilo direktno ili indirektno, ali ta neizvesnost, taj vid represije na taj način, kao što mi je da rekao, što se ne pamti vremne u, u, u skorijoj istoriji Srbije prema nekom koji je ipak politička ličnost u ovoj našoj zemlji, barem od prošlih izbora, je nezapamćeno, ali ono što bi meni bio najupočetljiviji utisak, sad kad se malo, ajde kažem, uslovno rečeno smirile strasti kad smo sabrali sve utiske, jeste da tog 1. aprila je ovaj, definitivno ukinuto pravo na slobodu govora, definitivno se pokušava nametnuti neki delek mišljenja onog što si ti lepo rekao, da nam se zabrani da mislimo svojom glavom, a na prvom mestu da nam se zabrani da mislimo drugačije od režima koji je trenutno na vlasti u Srbiji. Takođe, ova vlast je pokazala da ne preza ni od čega i da je spremna da koristi sve poluge vlasti koje ima na raspolaganju kako bi političke protivnike na prvom mestu probala zaplašiti, na drugom mestu ustonila sa političke scene. Što se meni tiče, to je ostavio jedan gorak ukus u ustima i moram da ti kažem da me baš šokiralo. Znao sam da će da vrše represiju, pretpostavio sam da će hapsiti neke od nas, ali na ovaj način i pod ovim izgovorima to stvarno, stvarno nisam očekivao. Tako da bi to bio definitivno to bi bila stvar koja je na mene ostavila najjači utisak i pokazala nam je da u nekom narednom periodu, kao što je vlada sam napomenuo i ti, da nas očekuju izbori vrlo brzo, mislim da možemo da očekujemo još više pritisaka, još više represije i još više, da kažem, učitkivanja svih nas koji se ne slažemo sa ovaj strategijom koju ovaj režim ima za nas, za sve nas i za našu budućnost. E sad, pominjali smo ovaj i nastavak zastrašivanja kroz razne, na razne načine, ali kroz društvene mreže i kroz medije. I, da. Ti si imao, koliko sam shvatio, lično iskustvo jedno, pa bih te molio da ispričaš šta i kako se desilo. Da, kao što već svi znaju, mi već jedan duži vremenski period širom Srbije sprovodimo akciju prikupljena potpisa za promenu porodičnog zakona. Evo sve do pre nedelju dana, prem ja lično, izlazio sam više puta na ulicu i pomagao našim odborima samog prikupljena potpisa. Nikad nisam imao, ne čak incident, nisam imao ni jedan loš susret sa građanima, bilo oni naši simpatizeri ili ne, bilo oni stariji građani, mlađi. Prosto nailazili smo na ljude koji su otvorenog uma prilazili i prilikom samog informisanja svi su isto reagovali. Radi se o deci, tu nema politike, tu nema pripadnosti ovoj ili onoj stranci, prosto imali smo prilike da vidimo da ljudi reaguju jako emotivno ka toj temi. Sad, nakon cele ove medijske, mogu da kažem brutalne kampanje koje u toku već ne znam, skoro mesec dana prema nekim antivakserima, ja i dalje uporno pitam ko su ti ljudi, pošto ja stvarno sebe ne doživljam kao antivakserom i ono to svakako nije, a sigurno sam niko od nas. Naime, izašli smo ispred starog Merkatora sa opštinskim odborom Novi Beograd da odradimo tu akciju. To je bilo najavljeno putem društvenih mreža, naravno. I pri samom početku, to je bilo rano ujutru, ja sad ne mogu da se setim, jedan slučajni prolaznik, mladić, barem za mene mlađi od mene, je videoši sliku Jovane na našem promopultu, pošto je na samom frontu onako u krupnom kadru Jovane, zastao i počeo da počeo je bukvalno da vrišti nekontrolisano, usledili su neke silne uvrede ka samom predsedniku opštinskog odbora i pretnje. Ja ne bih sada citirao dotičnog mladog gospodina, ali je bio vidno uzdrujan. E sada, budući da sam ja u prvom trenutku bio okrenut leđima, ja se okrenuo, signalizirao našem
saborcu da prosto ne ulazi ni u kakav konflikt, da ga pusti da se čovek jel ti izduva i da završi svoje. Mladić je vidio da je nastup više, pošto bili malo, ajde kažem, raštrkani i pričali s ljudima i u jednom trenutku je odlučio da se povuče i prilikom odlaska on je nastavio da vrišti, da zove nekog telefonom, da ga informiše da je to, evo, ovi su ovdje, skupljaju potpise i tako dalje. I sad, to jeste incident. Ja lično mislim, ne mogu da tvrdim, ali mislim da je čovjek bio toliko revoltiran, toliko negde pomeren iz neke, ajde kažem, normalne ose, da je bio spreman možda čak i na nešto više od samo verbalnog ovog napada. E sada, ali nije to ono što mene zabrinje, incident ko incident, nailazimo svi mi na neistomišljenike po raznim pitanjima, pa možemo da nađemo i kad je u pitanju vakcinacija, kad je u pitanju naš problem za ekonomiju, kad je u pitanju bilo koji deo našeg delovanja, ali ono što mene zabrinjava i što sam sebi postavio pitanje, šta bi se desilo da je Jovana bila tu sama? Ja nisam siguran da bi se završilo samo na uvredama, na pretnjama i tako dalje. Ta količina besa u tom mladom čoveku mene je prosto šokirala. E sada, moram da se nadovežem na ovu priču o medijima, niko je nije spomenuo, to je da traje taj na prvom mestu poziv na diskriminaciju ka svima nama koji ne želimo da se vakcinišemo. Mi ste prilike svi da vidite i čak i visoko pozicionirane funkcionere vladajuće stranke i drugog čoveka Beograda nezvanično, nezvanično druge, što se mene tiče prvi, da oni javno pozivaju na razne videove diskriminacije, razne kompanije nude subvencije vakcinisanim i stvara se jedan jaz automatski između ljudi koji su se opredeli za vakcinaciju, onih koji to nisu. Sada, ajde da kažemo, to u samom startu niti je moralno, niti je po zakonu, ali ajde, pravi se neka podela. S druge strane, ono što je i Milina sama napomenula, i ti se čini mi se u samom početku, to je da se od strane tužilaštva toleriše jedan govor mržnje, jedno javno pozivanje po meni na nasilje, na jedan javni linč, i da se ne biraju reči, čak se ide toliko daleko da pojedini ljudi otvoreno prete samo i ovani ubistvo. Sad, pitanje je naravno za tužilaštvo kako je to moguće, kako to nije krivično delo i tako dalje, ali s druge strane ovo daje jednu podlogu, barem po mom mišljenju, za sve one ljude koji su s pravom uplašeni u poslednjih godinu dana ove medijske torture, da ćemo svi umreti, da ne znam šta će sve desiti, da u tim trenucima kad im je mentalno zdravlje očigledno narušeno, da reaguju na nepredvidive načine. Znači, država direktno pravi taj jaz i po meni negde direktno stimuliše, kako je to vlada lepo rekao, daje mamac za sve ove psihijatrijske slučajeve, da u jednom trenutku ako nalete da li na Jovanu, Tamaru ili bilo koga od nas, da prosto odreaguju impulsivno, i tu ja mogu da pretpostavim da ako se ovakva medijska kampanja nastavi, ćemo da očekujemo mnogo šta u budućnosti. Tako da mene više zabrinjava cijela atmosfera gde se stiče utisak da je čak i pravno dozvoljeno da ljudi koji su neistomišljenici sa nama, odnosno sa svim ljudima slobodnog i otvorenog uma, prosto imaju pravo da em da nas vređaju, em da nam prete, a na kraju prava i fizički da se računaju s nama, što svakako nije u skladu sa zakonom i Ustavom Republike Srbije, i svakako to ne bi smelo da se propagira preko javnih medija. Ja bih napomenuo, kao i u poslednjem obraćaju, da za sve neke eventualno incidente, ako se budu, a ne daj Bože, ako se budu dešavali u budućnosti, tužilaštvo će snositi, direktno tužilaštvo će snositi odgovornost za takvo ponašanje ljudi koji sebi daju za pravo da napadaju druge ljude. Reci mi, je li bi imao nešto da poručiš još za naše gledalce, za naše pratioce, za ljude koji su pokretni simpatizere? Ili buduće ili buduće, da. Pripadnike pokreta. Da, imao bi svakako da nismo se uplašili daleko od toga. Dali ste nam više snage, više vana, da se još jače i još
više borimo, da budemo još glasniji i ovim putem bih poručio svima da mi odustati nećemo. Što se nas tiče, ovo je borba na život i smrt. Mi moramo da nađemo način da se izborimo sa ovom tiranijom, ovom diktaturom koja je u poslednjih 8 godina direktno utiče na živote svih nas. Svim slobodnim, svim ljudima koji žele da nešto promene u našoj državi, u našim životima, vrata su otvorena, nismo neki sektaši, ne verujemo da je zemlja ravna ploča, ne bavimo se teorijama zavere, se bavimo istinom, propagiramo istinu i borimo se za bolju budućnost za našu decu. Eto, to je bila neka moja poruka. Imaš nešto još? Hvala, Igore. Hvala, Igore. Hvala, Igore. Hvala vam. Još Biljan Šarac, da uključimo. Biljan, tu vidim te. Samo da te stavim. Jel se čujemo? E, čujemo se. Ćao, Biljan. Dobro veče. Biljo, ajde, nemojte, samo se predstavi ko si, šta si, pa da te pitam par pitanja. Ne čujem. Jel se čujemo sad? Da. Ćao, Biljo. Hajde, ćao. Hajde da se predstaviš samo prvo. Dobro veče svima. Ja sam Biljana Šarac iz okoline Pančeva. Eto, član pokreta Živim za Srbiju. Biljo, kako ti kao, daj da kažem uslovno rečeno niže rangirani, mada ti si sestra nad sestrama, tebe svi cene, vole i u vrhu pokreta, reci mi kako ti vidiš celu ovu priču oko hapšenja Tamare i Jovane i ovo oduzimanja ustavom zagarantovanih prava na misao i na govor? Šta bi ti mogla da nam kažeš o celoj ovoj priči? Pazi ovako, Željko, znači, sloboda govora se smatra osnovnim ljudskim pravom u demokratiji. Znači, odatle se u stvari postavlja pitanje da li mi uopšte živimo u demokratskoj zemlji, a ono što je očigledno je da ne živimo, jer da živimo bismo imali apsolutno pravo na slobodu izražavanja i iznošenja svog mišljenja. Živimo u jednoj okupatorskoj zemlji gde na sve moguće načine pokušavaju da nas liše tog prava, a dok s druge strane sebi daju apsolutno sva ovlašćenja da mogu da rade šta god požele. Da. Reci mi, ti si, evo, tvoj slučaj, da kažem, interesantan bio sa detetom u školi. Ne interesantan, tebi lično baš, ali gledaocima hoće sigurno, jer si imala, na svojoj koži si, da kažem, iskusila ove gluposti, ove panikdemije, ovih mere i ostalo. Pa nam samo objasni šta se tu desilo i kako su ljudi iz pokreta i kako si ti reagovala i ostalo. Znači, daj nam neku sliku cele te priče. Pazi ovako, znači, jeste, u pitanju je da je te ćerka moja, koja je četvrti razred, znači, podneti onaj zahtev za nenošenje maske i to je trajalo. Sam mi reci zašto, evo da gledaocima objasnimo, zašto ti svom detetu ne želiš da staviš masku? Pre nego što nastaviš. Prosto, znači, imam svoje pravo na izbor i ja prosto, znači, smatram da maska ta može mnogo više da im šteti nego da im koristi. U suštini, znači, ona im ne koristi uopšte. Pogotovo što su sve one naučne studije koje su rađene, a koje naravno niko od ovih medija ne prenosi, je da što se tiče obolevanja dece, razumeš, i smrtnosti njihove, procenat je jako, jako mali. E sad, ono što se u stvari izdešavalo tada je da je dete na času engleskog jezika, znači, doživelo da je nastavnica posle, eto, čitavo prvo polugodište i početak tog drugog, znači, nije opominjala i onda odjednom kreće to opominjanje zašto je ne nosi i u momentu im kaže, znači, ispred cijelog razreda joj se obrati i kaže da će oni svi pomreti
zbog nje, zato što ona i njena mama ne veruju u to. I dete došlo, naravno, onako što usplahirano kući, prenelo šta se sve izdešavalo i onda smo se mi eto, obratili timu, školskom timu za verbalno nasilje i diskriminaciju, od kojih je dobijen odgovor da tu u stvari uopšte nije bilo elemenata bilo kakvog verbalnog nasilja i diskriminacije. Dobro, koji korak si ti nakon toga preduzela? Sledeće što smo uradili, znači oni su odgovorili na taj zahtev da je u školi u stvari obavezno nošenje maske, da po tim svim preporukama koje su dobili od ministarstva i ono što smo, znači kao ispred pokreta, evo Tamara je napisala jedan dopis školi, odgovor timu, na koji mi ni dan danas nismo dobili bilo kakav dopis. Poslat je znači to obaveštenje, prijava školskom timu i poslata je prijava ministarstvu prosvete da se odreaguje. Da se odreaguje, ministarstvo prosvete je to prebacilo na prosvetnu inspekciju i očekujemo odgovor od njih. Šta će se dalje dešavati, vidjet ćemo. Dete za sad masku ne nosi. Da li ti pravi dalje problem? Mogu ja samo se uključiti? Da, naravno. Igor, izvoli. Ja se izvinjam, Biljana, što ti upadam, ja sam imao sličan problem, moje oba dete ne nose masku u školi. Ono što ljudi treba da znaju, da ne postoji nijedna uredba koja jasno definiše da deca trebaju da nose maske. Naime, to je samo preporuka ministarstva. Ostavljeno je na slobodu direktora svake pojedinačne škole da sam proceni da li će da tu preporuku primeni u svoje škole. Naravno, svi znamo ko su direktori naših osnovnih i srednjih škola, da se oni biraju ne po znanju, ne po stručnosti, nego po partijskoj podobnosti. Tako da, treba to napomenuti ljudima da to nije zakonom regulisano s jedne strane, da ne ulazimo da li štetno nije za decu u razvoju da nose neke maske koje bi trebalo da menjaju na 2 sata, pa onda kad to izračunate, prosečna porodica u Srbiji nema budžet za tako nešto i tako dalje, pa samim tim dolazimo da te maske ne da nisu efikasne, nego su štetne i da ne ulazimo u taj deo, ali svakako to nije zakonom regulisano. Naši najmlađi ne smeju i ne treba da nose maske. Biljana, ima još jedno pitanje vezano za ovo. Znači, profesorica, nastavnica engleskog je tvoje ćerki rekla da će taj deo samo me da ponoviš, jer nisam siguran da sam te razumeo baš najbolje. Rekla je zbog nenošenja maske da će svi ostali u razredu da pomru zbog nje. O tako? Sam dobro razumeo? Da. Da. Da, da, da. Dobro, mislim, to je strašna stvar. Samo to sam htio da čujem. Reci mi, Biljo, samo još jednu stvar. Ti si baš aktivan član pokreta. Reci mi po Pančevu kako diše narod tamo, šta se dešava vezano za pokret, za koliko su ljudi prihvatili celu ovu našu priču i koliko su reagovali, na koji način su reagovali tamo tvoja okolina vezano za ovo hapšenje, za ovo oduzimanje prava dr. Jovani i psihologu Tamari Bradić. A generalno Pančevo se pokreće. Pokreće se lagano, znači ništa nešto preterano brzo, ali bitno je da se čuje. Da, pa bar ljudi koji su oko mene su bili zgranuti. Znači situacijom koja nas je zadesila tog 1. aprila. Dobro. Dobro, hvala Biljana. Ja bih... Dorić. Evo ovako, znači zanima me, pošto su nam se javljali ljudi koji zaista imaju odobrenje od lekara da su oslobođeni maske. E sad, da li je to pokriveno u zakonu, da li su oni zaista oslobođeni ili nisu? Jer imamo slučaj gde COVID redari ne poštuju ta oslobođenja.
Znači, čak nisu uopšte obavešteni koje osobe su oslobođene tih mera nošenja maski i ostalog. Da li možete to da vam pojasnite? Da, pa to je jedno bezakonje. To je jedno bezakonje što oni rade. Faktički oni vas, one, mislim, ne daju vam da uđete jel, u market ili u neki crni centar ukoliko nemate masku, a vi imate opravdanje da, odnosno imate crno na belo od doktora da ste oslobođeni nošenja maske. Ne bi smeli, znači oni ne bi smeli vama da uskraćuju to pravo, odnosno ne bi smeli tim ljudima koji imaju takve potvrde, a ukoliko bi neko izdao taj prekršajni nalog sutra bi apsolutno bili oslobođeni pred sudom. Tako da to je to. Evo, generalno... Ali eto, u tom trenu... Izvini. Ja se izvinjam. Da se nadovežem, izvini. Generalno, da. Što se tiče nošenja maske, ali malo ćemo skrenuti s teme, ali to pitanje je često. Da li to uopšte po zakonu, šta kaže zakon, šta kaže Ustav što se toga tiče, da li uopšte, evo, teško je to pitati sad tebe kao advokata, ali eto, neko tvoje mišljenje, kako to uopšte nošenje maske u tim zatvorenim prostorima, da li sam ja dužan da štitim bilo koga drugog po zakonima i Ustava, ili su oni dužni sami sebe da zaštite, pa nek nose i skafander ako žele, jel? Da, to je ona priča isto vezano za vakcine. Dakle, zašto bi, svako ima pravo, svako ima svoje pravo, znači mora da postoji ekvivalencija u pravima. Znači i recimo vaša deca koja su zdrava imaju pravo da ne ulaze u rizik od recimo neke rizične preventivne mere, kao što neko ima pravo da izbegne neki rizik. Tako da ne možemo mi žrtvovati neko ko ne želi da ulazi u rizik zbog toga što kažemo, pa u društvu ima osetljiva kategorija lica, to je sve strašno, naravno, mi imamo mnogo ljudi koji su imunokompromitovani, koji su na teškim lekovima, na recimo nekim imunosupresivima i zato ću ja možda sad zvučati ovako, da kažem, možda me neko neće shvatiti najbolje, ali kažem, zdrav čovek nije odgovoran zbog toga, za to što neko ne može da nešto primi ili zbog toga što je neko ugrožen. Dakle, neka farmakoindustrija nađe ovaj način da prosto zaštiti ljude i da ih leči na jedan adekvatan način, a ne da oni ljudi budu jedna osetljiva kategorija zbog kojih svi drugi moraju da ulaze u neke rizike od neke preventivne mere. Što se tiče maski, nažalost, mi imamo takav pravni sistem i takve zakone gde piše da se uredbom može neke stvari da se propišu. Međutim, opet se vraćam na ono ustavno pravo svih nas, a to je nepovredivost telesnog i psihičkog integriteta. To je pod jedan. Zatim, ono što je rekao Igor, dakle, maska nigde nije definisana, nigde nije propisana kao takva. Tako da, vrlo je diskutabilno šta znači nositi masku i šta znači gde se ta maska nosi, kakva je to maska i tako dalje. I šta uopšte predstavlja masku? Pa ne znam, zaštitna. To sve nije definisano. Zaštitna maska i maska na telefonu koju svi imamo, pa eto, to možda i na to mislim. Da, tako da to je... Zaštitna sredstva, da. Međutim, ljudi su eto, pristali, mislim, ne kažem pristali, oni su se uplašili tih nekih propisa. I evo sad recimo vi u sudu, ne možete ni u sudu da uđete ako nemate masku, recimo. Sad, to je, ne možete da odete da radite svoj posao ako ne stavite masku. I onda dođe do tog nekog, ima ljudi, ja sam gledala, znači na svoje oči šta se dešava, onda traže da se unese to u zapisnik, da se pribeleže, da se napravi službena beleška, im nije dato da idu gore u sudnicu zbog toga što nemaju masku i tako sad. Kako će se ti postupci završiti, mi nemamo neku pravnu praksu, to je sve novo za nas pravnike. Ono što smo takođe primetili jeste da usled pravne nepismenosti i šire javnosti dolazi do zloupotrebe ovakvih informacija, do zloupotrebe tumačenja zakona. Recimo, ako odete u bilo koju prodavnicu, uslovljavaće vas sa maskom i ne samo to, nego će vas optužiti da će oni da plate kaznu zato što vi ne nosite masku. Kako komentarišete, Milina, to da se manipuliše ovakvim informacijama, čak i od strane organa reda, dakle od strane inspekcije? Da li oni imaju prava da, mislim, kako mogu da tako da manipulišu informacijama?
Da, ja sam imala par slučajeva takvih gde je recimo u školi je, su učiteljice koje nisu nosile masku, njima su direktori rekli pa eto sad ćemo mi da platimo kaznu zbog tebe. Mislim, uopšte to pravilo da škola treba da odgovara za to što neko nije nosio masku, mislim, a u pitanju opet kažem telesni integritet, jer vi treba tu masku da stavite preko lica, preko ovaj nosa i mislim, to je van svake pameti. Evo kako pravnik, kako komentarišem, pa ne, dakle, opet se nadovezujem na onog, odavno smo izašli iz nekih ustavnih, da, neosnovano, opet smo izašli iz ustavnih okvira davnih dana. Dakle, nema tu neke logike da ja sad vama kažem, vam objasnim, pa to je zbog toga i toga. Nema. Nemam argument neki, nemam da vam dam neko obrazloženje. To znači, dakle, smo mogli dakle, da stave svašta nešto u ture. U ovakvim momentima su ovakvi opozicioni pokreti, kao što je pokret Živim za Srbiju, ima ključan značaj da pravno opismeni širu javnost, je li tako? A uskraćujući slobodu govora, javnost je uskraćena za ne samo slobodu govora, nego informacije od ključnog značaja, je li tako? Da, jeste, jeste. Pa to je njima bio cilj, oni su videli da mi zaista pomažemo ljudima i da nekad vama pravni savjet mnogo znači. Mislim, to... Ljudi opet kažu, to je kao jel, neopipljivo, kao ti sad meni kažeš nešto i sad kao to ima vrednost. Pa da, mnogi ljude sam pravni savjet spasi. Ako ništa drugo, znaju kako da se ponašaju i kako da se postave u konkretnoj situaciji. Vi kada ne poznajete pravo, onda jel, mnogi mogu to da iskoristi i da zloupotrebe, ali kada ste potkovani znanjem i kada imate neku podršku i kada vam to jel, kaže neko iz pokreta Živim za Srbiju koji je jedini čestiti pokret, i zaista mi jesmo ovako maleni, ali smo zato vrlo, vrlo jaki. To je sad se i pokazalo kroz medije, da evo dve nedelje nas bukvalno bombarduju sa tim nekim napadima, a u stvari zapravo to je samo dokaz koliko smo mi jaki, koliko je zapravo doktorka Jovana Stojković sila. Sila, znači u pravnom smislu, u jednom moralnom smislu, to je jedna gromada koja je definitivno dokazala koliki je heroj. Tako da oni su na ovaj način zapravo pokušali da nam pokažu kako eto sad ni ljudi neće imati načina da se pravno odbrane, međutim mi dalje radimo, mislim nisu oni nas učutkali, mi dalje funkcionišemo, doduše vrlo je teško ovim okolnostima funkcionisati, kada nam se preti, kada nas linčuju preko medija, ali radimo. Dakle, bitno je da ljudi znaju i mi ćemo i dalje nastaviti sa tim pravnim delom. Naravno, svako iz svog ovaj aspekta će pomagati koliko može i koliko je to moguće. A što se tiče ovog pravnog dela i dalje, dakle, nastavljamo da širimo tu celu priču. Vrlo je bitno da ljudi znaju. Mislim, mnogi ljudi ne poznaju Ustav Republike Srbije, a ja uvek kažem, polazim od toga da ono kad kažu kao pa ti nisi lekar, ti nemoj ti ovaj, o nekim medicinskim stvarima da pričaš. Ja nisam lekar, ali svi smo mi ljudi, retko ko je čovek, jel, ali svi smo mi ljudi i posebno ovaj, dakle, mi sa pokreta Živim za Srbiju smo zaista svi čestiti, ali opet kažem ovaj, za ove ostale koji ovo sve posmatruju i gledaju, dakle nisu svi čestiti, mislim naravno ovi iz medija, novinari i tako dalje, šta nam sve rade, ali jako bitno da poznajemo pravo i bez obzira što nismo lekari i što nismo doktori, mi smo svi ljudi koji imamo svoje ustavna zagarantovana prava. Tako da, tu smo kompetentni. Dakle, ne može niko da mi kaže ti se ne razumeš u medicinu i ti ovaj, nisi sad kompetentan da pričaš o tome. Ja se razumem u svoja prava. Je to dovoljno? I vi koji, svi ostali koji nas sad slušaju i gledaju, ne moraju da završe pravni fakultet, ne moraju da budu advokati, ali imaju svoja prava. I uvek treba da se pozivaju na to. Znači, ja sam kompetentna za svoja prava, kao i svi vi. Ja uvek kad sam studirala, uvek mi je to bilo onako nekako, nikad se nisam nešto ponosila, isticala s tim i uvek sam smatrala svako može da završi pravni fakultet, nisam ja ništa posebno. Što se tiče toga, svako može to da savlada i uvek se trudim da svakom predočim njegova prava, zato što to što neko nije završio pravni fakultet ne znači da je on manje vredan i da ne treba da koristi svoja prava. Uvek se pozivajte na to, znači nepovredivost telesnog i psihičkog integriteta. Zatim, pravo na dostojanstvo. Pravo na dostojanstvo. Ne bi verovali, recimo, u Ustavu Nemačke, mislim da je član prvi ili član drugi pravo na dostojanstvo. Čak su ga stavili ispred ovaj, prava na život.
Tako da pravo na dostojanstvo. Ja želim da imam dostojanstvene uslove života. Ja želim da imam pravo na slobodu govora. Ja sam vrlo osetiva što su doktor Kiovani to uradili, dakle, i Tamari Bradić. Na čega to liči? Pa čeka, smo u demokratiji. Ako nismo u demokratiji, ajde onda da to nazovemo svojim pravim imenom. Ako ovo nije demokratija, nije demokratija. Nemoj onda da se mi sad tu nešto pred svetom prikazujemo kako smo mi demokratska država, ako se uskraćuje pravo na slobodu govora. Onda mi nismo demokratija. I dajte nam to dostojanstvo. Znači, ja ne želim da imam, da mi neko uskraćuje moje ustavno pravo. Ne kažem samo ja kao advokat, nego mislim na sve ljude. A opet se vraćam na to, znači to što sam ja završila fakultet, to ne znači ništa. I da nisam završila i svi imaju to pravo. Apsolutno svi. Tako da to da li smo mi završili medicinski fakultet, mislim, manite me ljudi toga, baš me briga šta kaže medicina, ja se pitam za svoje telo. A taj neko neka mi dokaže da jedan nevakcinisan čovek ugrožava druge, znači to ne postoji. To nije tačno. To nije tačno, treba dobro ispitati ovi koji su vakcinisani i kako oni, šta se tu dešava sa njihovim organizmom nakon toga i sve ostalo. Znači, evo, pozivam stručnjake, napravite jedan dobar pristup svemu tome, nemojte samo da kažete nemate dokaze, što ovaj nesretnik kaže obilje dokaze ima, kakve obilje dokaze, nemaju ništa, o tome se radi. Ali nam nameću to kao autoritet, pa... Dobro, zahvaljujem, Milina. Da li neko od učesnika želi još nešto da doda? Imam i ja nešto, ako imam još malo vremena. Imam i vremena, nego ne znam. Može, ja. Ne znam da li drugi imaju. Ajde. Na prvom mestu bi se nadovezao na ovo sve što je Milina govorila i apsolutno se slažem, ali bojim se da je pred nama još jedan možda pa i veći problem, pogotovo kad su naše prava u pitanju, to je ovo što se desilo pre neki dan, da smo dobili zeleno svetlo od neke venecijanske komisije da se naš ustav, da se pokrene promena ustave. Mislim da tu može doći, ja kažem, do dodatnog prostora za represiju prema narodu. Naime, kao što je Miroslav rekao, kakva je situacija kad je u pitanju opismenjenost našeg naroda, ja nemam razloga da sumnjam, njegove informacije sigurno su tačne. To su zvanični podaci. Da, da, pa zato i kažem, ali onda se postavlja pitanje da li ko zna šta je Venecijanska komisija, čemu ona služi, kad je formirana i ko sedi u toj komisiji. Kad bi to malo analizirali, ja ću vam samo ukratko reći da tamo sede naši veliki prijatelji kao što je jedna Amerika, evropske države kao što je Argentina, Japan, Urugvaj i Sveta stolica, odnosno Rimokatolička crkva. Između ostalog i pored ovih naših večitih i velikih prijatelja sede teroristi koji su okupirali Kosovo i Albanije. Sad, ti ljudi su pozvani da direktno utiču u krojenju novih zakona u Srbiji, okvira zakona i da nama pomognu prilikom promene našeg ustava. Meni ovo sve deluje kao jedna podloga za raznorazne nove zakone koje će naša država uvoditi. Isto treba napomenuti da ova ista komisija deluje na našoj teritoriji i u regionu za poslednjih 15 godina i direktno je imala uticaj na raznorazne promene u našoj prosveti. Ja sigurno sam da svi imaju po neki komentar na to u kom smeru ide naša prosveta. Takođe su učestvovali barem u izradi okvira nekih zakona kojima se nameću i prosto mislim da se stvara jedna podloga kako bi se ovo što Milina sada priča nekako iskontrolisalo, odnosno prevazišlo. Tako da mislim da tu leži potencijalno problem i mislim da bi trebalo reagovati u tom smeru i trebalo bi dići glasi protiv ovoga. Mislim da ovo svako nije u nacionalnom interesu naše države. Sa druge strane, neko smo zaboravili u svom ovom izlaganju da napomenemo, a ono što je isto, meni je ostavio jedan jako gorak ukus u ustima, to je tretman koji je sama Tamara Bradić imala tokom saslušavanja. Ja ću opet ponoviti da je Tamara bila izložena
direktnim pretnjama od pripadnika SBPOK-a, gde su pretili da će provaliti u stan, da će opet uhapsiti ako se ponovo pojavi u javnosti i da ima sreće što je nisu vakcinisali u pritvoru. Sada nas optužuje da širimo strah i paniku i pozivamo na ne. A kako se ovo zove? Evo tu i Milina advokat da kaže sa pravne strane šta ovo tačno znači. Tako da mislim da pred nama je, kao što smo svi već mogli da vidimo, jedan težak i trnovit put, ali ja ću opet ponoviti, mi svako nećemo odustati, nismo se uplašili, nismo se zavukli u mišje rupe. Toliko. Hvala Jure, hvala Jure. Ja sam mislio da mi živimo u slobodnoj državi, kada ono, međutim, neka venecijanska komisija nam odlučuje šta će da nam piše ustavu, jel? Jeste. Jeste, a ne to, izvini Željko, ali to slobodna država i ovo što je Biljana spomenula, demokratija, ja moram da nam svoje lično mišljenje, ne postoji demokratija, to je floskula koja se koristi pred izbore kako bi se manipulisala masa. I stiče se neki privid da ljudi mogu da odlučuju i tako dalje, lebo se dolazimo poslednjih godina dana, na svaku sebi ne postoji demokratija, ovo u najbližu ruku je autokratija i ja bi je okarakterisao kao diktaturu jednog čoveka. To svakako. Da, Srbija je okupirana odavno i okupacija i dalje traje. Nismo okupirani samo poltronima Svetske zdravstvene organizacije, činovnicima nekih stranih sila, nego evo i ekonomski hoće da nas okupiraju i ako se ovo ovako nastavi, ja lično ne vidim neku svetlu budućnost Srbije, sem da postanemo kolonija multinacionalnih kompanija koji će doći ovde da nas izrabljuju, da nas bockaju, što bi rekao Mario, to je termin koji mi se svideo i da nama vrše neke opite raznorazne. Tako da mislim da je vreme da svi zajedno ustanemo, da kažemo dosta je bilo ovog terora, ovog fašizma i da svi se okupimo zajedno i promenimo ovaj režim. Mi već jesmo kolonijalna teritorija. Ne totalno još. Jesmo. 90% izvora ne pripada Srbiji, izvora vode. Onda kad nemate pravo na izvor vode, vi nemate ni svoju zemlju. Ja bih se samo, ako nije problem, mogu reći samo da dobijem, ako nije problem, samo vezano za ovo što sam ja isto zaboravila da napomenem, to vezano za Tamaru, što je Igor spomenuo malo pre. Dakle, to je jedno neljudsko ponašanje što su joj rekli. Što su Tamari rekli kako će da sledeći put provaljuju stan i kako će da je vakcinješ u sledeći put u pritvoru, tako da to je zaista ovako vrlo, vrlo opasno stanje i opasna situacija i meni se to ni malo ne sviđa, naravno nikom od nas. Svi razmišljamo ovako kao ja, tako da treba javnost da bude upoznata sa tim kako su je pretili i šta su je rekli i kako su nečovečno postupali sa njom. Svako nek razmisli šta to treba da znači. Kako smo mi to temu dotakli kada se tako represivno postupa prema pet žena, pazite, pet žena. Na čega to liči? Kako je to ponašanje? Kako je to bezakonje, uzurpiranje prava, šikaniranje, maltretiranje itd. To treba da ode u eter, treba ljudi da znaju. Znači, ovamo kada Mariniku Tepić neko pita nešto, onda odmah policija se zove, odmah se snima to sve. A oni nisu, ti koji su snimali policajca, oni nisu slati u SBPOK da daju izjave o tome šta su radili. Nisu popili krivičnu prijavu zbog toga što su snimali policajce. Još je ona ispala posle na svim stranicama štampanog izdanja i ovog elektronskog, kako je to, njoj je neko pretio, njoj je neko nešto, samo je pitao čovek, njoj je samo neko postavio pitanje na ulici. Odmah se podigla frka, a ovamo što su hapsili doktorku Jovanu Stojković i Tamaru Bradić, o tome niko ne priča u nekom pravom, razumnom smislu, nego svi nešto govore antivakcinaši, još je ovaj rekao, oblepio sutra dan ceo grad, kaže antivakcinaši treba idu u zatvor. Ko su antivakcinaši? Ljudi koji dovode neke stvari u pitanje ili koji prosto traže slobodu izbora. Sloboda izbora je kada vi imate potpunu slobodu i kada niste diskriminisani. Nije sloboda kada vama kažu ako se ne vakcinišeš nećeš putovati, nećeš ići na posao, bit ćeš u kućnom pritvoru, nećeš moći nigde da ideš.
kao nije prinudno, kao nije prinudno, ali nećeš moći da radiš, nećeš moći da izdržavaš porodicu, nećeš moći da ideš, sve čega to liči, je li to sloboda, o čemu mi pričamo? Znači, ne smete da pisnete o tom. I sad svi mi treba da mislimo šta će da nas sutra sačeka ako pričamo o tome i ako uopšte komentarišemo takve stvari. Znači, to je tako tema opasna postala da se hapse žene zbog toga. I preti im se da će biti vakcinisan u pritvoru. Pa gde mi živimo? O čemu se tu radi? Treba da bude svet obavešten o tome da se ženi preti kako će biti vakcinisana ako sledeći put pristupi društvenim mrežama. Ja bih samo nešto, podsjetila si me sad, baš dobro si pomenula, vezano za ovo lepljenje nalepnice po Novom Sadu od strane ovih mladih vojvođanera. Evo da im poručim, ima ih par ovde i u Subotici, da izađu iz mraka pre svega i da, kad su tako hrabri, da hapse druge, neka to rade u sred bela dana. Znači, eto, to je poruka tim separatističkim njuškama koje tako po sred noći crtaju grafite, lepe i tako svašta nešto rade, kad nema žive duše na ulicama. Recite mi samo da li još neko ima nešto, evo da ne dužimo više, pošto tu smo već sat i po vremena i više. Reci mi, Vlado, molim te samo, hoćemo li pozvati ljude da se pridruže borbi i na koji način to mogu da učine? Šta je nama tu u suštini u ovoj borbi trenutno najneophodnije? Pa da završimo sa tim. Od strane, naravno, pristalice i simpatizera i ostalih. Pa ništa, pozivamo, moramo pozivati ljude stalno se priključe našoj borbi, tako da na najjednostavniji način što će se javiti predstavnicima našeg pokreta u gradovima, a to će se najbolje videti po Facebook stranama koje imamo na društvenoj mreži, preko 30, tako beše, tako. Tu da ostavite kontakt podatke ili da pišu na glavnu stranu, odnosno više glavna strana je vlasništvo SBPOK-a, nego na ovoj, dakle sad ide ovaj prenos, pokret Živim za Srbiju na toj Facebook strani, da ostave svoje podatke, da se priključe borbi, neko od naših admina će ih kontaktirati, ili da dođu u kancelariju Ustanička 127B svakim radnim danom od 16 do 19 časova, da dođu u naše prostorije, da se upoznamo, da popričamo, da vide da nismo tako strašni i da nam se priključe u dalje borbi. Hvala, Vlado, hvala vam svima. Evo, bilo mi je lepo razgovarati sa vama. Hvala, zaista je bilo prijatno jako. Završili bismo, evo, samo još reč dve da kažem. Znači, pozivam vas, ljudi, da se priključite borbi koju pokret vodi. Ako niste baš ljubitelji pokreta, baš povedite i sami borbu, ali nemojte stalno prozivati ostale koje vode borbu, nego hajde da vas vidimo na delu. Jer dosta je više bilo upiranje prstom, ovi su vlasništvo ili rade za ove, ovi rade za one. Hajde onda pokrenite se, uradite nešto i nemojte da pljujete po ostalima, a pogotovo ne po nama koji smo pa poprilično žrtvovali svog, kažem, i vremena i energije i ostalo da nešto pokušamo da uradimo, a na kraju ćemo i uspeti, kao što ste čuli od supruga doktora Jovane Stojković, doktorka Jovana Stojković, a i Tamara Bradić se nisu povukle, dakle, u utorak u 14 časova beše, Vlado, je li tako, ispred Palate Nepravde, imamo pokret je organizovao jednu konferenciju, pa možete i vi da dođete u suštini da kažete nešto za te tamo medije okupacione koje će, uglavnom okupacione koje će da se pojave. Eto, toliko za sada. Čujemo se, vidjet ćemo da organizujemo i pojedinačno sa potpredsednicima pokreta neke live-ove u narednom periodu. Propratite šta će sve da se dešava. Tu smo. Javite se. Živela Srbija, živela sloboda. Pozdrav.